Taj nobite džungle skrivaju mnoge čudne legende, ali ni jedna nije čudnija od priče o dečaku po imenu Mowgli. Sve je počelo kada je tišinu džungle prekinuo jedan nepoznati zvuk. Tako se nešto nikada nije čulo u ovom delu džungle. Bilo je to ljudsko mladuće. Da sam znala šta me sve čeka sa njim, poslušao bih svoj prvi instinkt i otišao. To mladunče je trebalo nahraniti i tom brzo. Do ljudskog sela trebalo je hodati danima, a bez majčinske brige ubrzo bi uginulo. Vučja porodica baš je bila dobila mladunce. Znala sam da sa majkom neće biti problema zbog majčinskog instinkta, ali nisam bio siguran za rad, oca. 10 puta su kiše dolazile i odlazile. Bagira je često navraćao da vidi kako dečak napreduje. Bio je omiljen među svim mladim vukovima u čokoladu. Nije bilo sretnijeg dečaka. Ali ipak, znali smo da će doći trenutak kada će se morati vratiti među svoje. I tako su se jednog dana starešine čopora sastale na steni za sastanke, jer se Šir Kan Tigar vrati u ovaj deo džungla. Ovaj će skup promeniti čitavu budućnost ljudskog mladunčeta. Do jutra će već biti umor.
stavam i stavam, bit će lepi sni. Bagira! Šta, šta? Ha, bebice, bebice. Dobro, dobro. Moramo se čuvati od te zmijurine. Dosta sada, poslednji put ti kaže na spavanje. On želi samo džungel. Hajde, molim te. Frizura nije pod propisima, pa nismo na redu. Skupi malo te nožice, može si ne? Važno, tata, ovaj razumem, gospodine. O, mladi Novak, nego gdje ti je surla? Ej, pusti me, e, prestani, prestani. Ljudsko mladunče, o, izdaja, sabotaža, zabranja dečaka u svoj džungli. Polako, polako, mogu objasniti kakvi. Bukom. Da, da, ovi dječki su sami, vraćaju na natalnu salu. Da ostane. Imate reč stavu da bije. Mogli? Al zapamti, slon nikad ne zaboravlja. E sad, ajmo. Na desno, marš. Slon nikad ne zaboravlja. A gdje je onda naš sin? Sin? Sine! Sine! Tam. Ja, da ti budi, da ti bi mali. Da. Kad barajte, ti ću
nego iskoristi već nešto što imaš. Opusti se i sve će biti lako, kad bez brige shvatiš tako i mudro slušaj tu, jer sve što trebaš u životu imaš tu. Ja imam tu, baš je dobro biti mezde. Da, da. O, Igra me je došla voljela. Mamo, treba se zapala. Hajdemo, mogli. Balu, ti ovo
Mogli stani, smiri se, da li si ti svesna da si ti čovjek? Više nisam. Ja sam najbolj, baš kao i ti. Ne, mogli stani, smiri se, ne, prestani. Moram nešto ti kažem. Što te tako ne dobro? Moram da te radim u ljudsko selo. U ljudsko selo? Ali običaj će da ćemo ostati zajedno. Isti si kao Bagira. Ne, mogli stani, ne! Bagira, Bagira! Što se sada dogodilo? Otišao je, naljutio se. Pa šta mi tekiš tu balu, razvojimo se, možda da stanećemo u ognju. Neka nosite sni, spokojan pun je čas, jer sve se čuje dok san pate nas. Moj glas,
baš me briga. Vidi ga kako je tužan. Ja mu kao da je sve krenulo isto. Niko ne želi. Bićemo tvoji prijatelji. Hoćeš da ti mi budemo prijatelji? Hoćeš da ti ja budem prijatelji? Zašto da bežiš? Pa znate ti ko sam ja! Naravno da znam. Ti si Shere Khan. Tako je. Onda
Predstava, samo se oni malo rotiraju i izvolite, ko može, dobro.